Бог, браво! Prvo sam se video sa Mirotićem. Sutra putuje za Podgoricu. Kakav dečko divan. Sve smo dogovorili. Evo ga asfalt. Da vidimo gde će gradonačelnik da bude. Rekli su na prvom kilometru. Svaka čast. Svaka čast. Su do kraja nedelje i evo petak. Kad bi ovako bilo svuda po staroj planini.